Tako trenam, za profesionalce trema nikad ne sme da bude. Koliko dugo se baviš? To možda zadnje dve godine. Uvek smo ovako malo sa firmom organizovali da igramo, krenili smo onako čisto amaterski. I ovaj amaterski samo, eto, kao igram tu biznis ligu i nije loše druženje, atmosfera, super. Kako je to moment kad je prestalo od onoga potpunog, da kažem, razvojnog zanimanja do, ajde, malo ozbiljnije godine? Pa kad sam počeo da primećujem da pravim neke možda malo ozbiljnije rezultate, zanimljivije, kad me baš privuklo i onda krećem prosto da jer imaš neku svoju kuglu, znam ovde obično ovi što se bave duži imaju svoju kuglu. Jel imaš ti svoju kuglu i... Trenutno razmišljam o tome sve više jer vidim, sviđa mi se taj kug, polako počinjem da ga igram sa ovim kuglama običnim, tako da ću najvjerojatnije da pređem na taj malo veći nivo. Kojem sad kuglu trenutno bacaš? 14. Ona mi najviše odgovara, teška je, bacam dosta jako i kad pogodim nema greške. Hvala ti puno. Nema. Da, kaži mi ime, prezime. Aljoša Dražić. Hvala.